svašta sam mu rekao, ali sam ne mogu. Ovaj narod će da donese odluku kad više ovo neće moći da trpi, toleriše, evo i gospođa Verica, svaka čas gospođi na svim mogućim protestima za bolju Srbiju. Ona, nju politika toliko, koliko sam ja skapirao, ni ne zanima, niste ni stranački, ono što se kaže, angažovane, ali imate toliko iskustva akademskih građana. Ne može ovo ovako, ovakim intenzitetom da se mi u državi, gde je kartel, gde je kriminal, gde je tiranija, namerno su nam i nametnuli posle te tragedije i kad je ponovo možete se probudio... Možete da očistite malo otadžbinu umesto što napadate druge ljudi u svojoj zemlji. Možete da nam se pridružite, a ne da pitate ko ima koju zastavu. Dobro, ali možemo mi da uradimo intervju? A to je, te ti da. Si prepoznao. Da, ja sam te prepoznao. A što? Pa si sad ti došao me provociraš, šta? Ne, ja sam došao da te pitam da nam pomogaš da očistimo. Pa kako si, jesi me zamolio, si došao da me prozivaš? Da, izvinite, gospodine, prekida se intervju. U sredi intervju. Izvinite, samo raste. Nije u redu. A zašto je intervju? A što? Imate medijsku legitimaciju? Da, imam medijsku legitimaciju, pogledajte. Že, ajde, skloni se, ti došao da je provočio. To nije legitimacija. Da, to je legitimacija. To je ista legitimacija koju imaju i novine Arijeni 1. Što si došao? Samo došao. LGBT, ajde, skloni se. Ko je LGBT, evo mi je devojka. Pa šta me briga, pa što si došao? Ja te ne provočio. Ajde, zove, znači iz policije. Znači iz policije. Dobro, možemo mi da nadimo naš intervju. Neka snimu, pa ne, on je došao naš kanon. Ko ste vi? Ja sam Nikola Ristić. Nemoj da se ruku. Ma, sam sam prožio ruku da su koja. Pa sad da pitate. Izvinite, da li ste vi policija koji ste? Ti si došao mene da pitaš. Vidiš što vreo ovako, ali ja za njega sam sve dobro. Ne, sve okej, vrat. Ajde, samo se skloni. Ajde, ovde su okolo moje ljudi, da ne bi izmislim. Uuu, tvoj ljudi. Ajde, Soroš, ja sam njegov džume. Ja sam njegov džume. A mi sam njegov džume. O, prednji, on je došao kod nas. Ja sam njegov džume. Da, ajde, ne bih razpraća. Ljudi, ajde. I šta mi rače? Ovo je to da svako svoje. E, pa, e, smo mi prišli na svoju priču. Vi ste prišli nama. Ja sam došao na svoju. E, prišli da promocira. Ne znam šta se dešava. Promocira. Zato što kupujem svuda smeće, očistimo svoje cijelo. To da vidim da li imate smeće. Rođeni mi majke. Ne, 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 on je došao iz prozira kao bolje da skupljate smeće. Pa samo sam vas pitao da li imate nešto da očistimo od tebe. Samo dalje. Jer ne, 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 Jesi, brate. Okej, super. Evo vam, ja nisam jedan da se razvali. Šej, možeš to odzirat dalje. Ko je naručen? Mrši. Možeš da se dalje od mene. Samo se skloni od mene. Imamo snimak, ne biti. Jel možemo da nastavimo tamo gde smo stali? Molim te, samo se skloni. Provokatori, bre, ajde. Mi smo provokatori. MVO provokatori. Tražite ljudima da se sklone s protesta jer nose određenu... Da li, gospođa, narodni poslanik može da smiri svoje pristalice? Jesi bio sam... Evo, gospođa, narodni poslanik sa crvenom kosom bi mogla da smiri. Gde je? Evo, gospođa, dijagonalno od mene. Ona se duga u farmerici. Ona je narodni poslanik, znači, da li može da smeni svoje pristalice i da možemo da završimo intervju? Znači, nemoj molim, nemoj molim. Što to radim, molim, da ne napadate ljudi. Nemoj molim, napadati si došli da provocira. A sad še mene, sad še mene. Ljudi, ne, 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 molim. Samo njega skloniti. Ne ovlašćen. Aj, na javnoj površini, ajde te skloniti. Ne ovlašćen. Pa mene snimaju trojica. Snime vas policija. Gospodine, vas. Pa mi je sam, braćaj. Pušta i sam. Odlično, ja neću se skloniti. Mi stojimo na javnoj površini. Gde ja stojim? Gde mi stojimo? U sredi intervjua došao ovde da provocira. Što ga ne sklonite? Što? Lazoviću. Lazoviću, molim vas. Da li možete da interveniš? Dajmo intervju, došli da provocira. Evo, ja verujem da vi imate autoritet da zamolite da se stane. Propala vam predstava. Propala predstava. Pa tvoja pokušaj. U tamo je kući, su poginuli ljudi koji su mi
Samo preko puta. Samo preko puta. Nemojte, molim. Ima i vas bi za momak se ne mešate. Ne, kolega, ali nasilje. Ko je nasilje? Pa mi radimo intervju onda što provocira. Pa hoćete da me zaštitite. Ja pričam samo. Čovek je sad što to znači? Im pošto je on izazvao. On izaziva, ali ne prema te. Ja ovde stojim. Pa ja ti kažem, ti ostani tu, ja njemu kažem, ide preko puta. Hvala, kolega. Gospodine Dikiću, oni mene prepoznao zbog neke zastave. Nije, nije. Nije, nije. Znači, oni su ne davimo Beograd. Oni su sa ženama u Beogradu. Nisam birao stav sam ovde okrenut leđima, došao da me provokuje. Ajmo da završavamo, ako možemo da privodimo kraj ovaj intervju. Imamo snimak, poslaćemo vam redakciji. Od drugarice moci. O ne, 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 ne. Evo, mi smo uživo, u live-u smo. Svore me smo. Kako ćete mi da vas snimimo? Ne, ne, ne. Doktore, imaš tablete, ne. Ako volim da gledamo. Srđane, Verice, da li možemo da završimo ovo što smo... Ovako okrenuti priču. I došlo da me provocira. Zašto to radite? A gledaj! A znaš koliko im je prag tolerancije veliki? Evo tu i policija pa znaju. Znači, ako meni dignete živac, ako meni dignete živac, ja se plašim da nećete imati u budućnosti mogućnosti da opozicija organizuje protest. Jer ja se sve nešto ustručavam da pozovem narod, da vam se zahvalimo i da kažemo da ne umete, ne smete, da ne znate da izdestvujete ove zahteve, baš se ja suzdržao. Zamolio bi policiju da me uzme u zaštitu od ovih NBO, stojim ovde svo vreme, pričamo live, imamo snimak, došli su da me provociraju. A posle Žunić najgori, je li tako? Policija je u službi građana, ništa. Ali uvek neka kuca, mene dođe tek... U službi građana, ništa ne brinite, ništa. Uvek dođete na kraju. I policija! Bravo, nema veze, bravo. Što niste intervenisali? Još jednom koristimo priliku da vas pozovemo da podelite video snimak, podelite ga s prijateljima, zapratite kanal Medija Group 012. Da ne bi bilo posle... Kad su došli... Gospođo Verice, samo molim vas, nemojte na ulici, stanite ovde, vidite, traje...